našoj trci kondicija se stiče znanjem, a svaki korak krije neko iznenađenje. U našoj trci do cilja može stići samo jedan ili jedna. Dobrodošli u kviz! Stiže neko znanje! Takmičare u našu arenu, iz Ljubovije rodom, živi u Šapcu, a trenutno je na crvenoj poziciji. On je Veljo Spasojević! Veljo je suprug, otac tri sina i specijalista neurologije. Ovo mu je 165. kviz nastup pred kamerama. I moramo da pomenemo da je Veljo priželjkivao zeleni kostim zbog boje ženinih očiju. Dobroveče. Dobro večer. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Ovih prethodnih 164 nastupa u kvizovima, kakvi su bili? Pa, recimo, polovični. Bilo je uspeha i neuspeha, ali negde... A dobro. Da se sve sabere, sve to, odlično. Sve to život. Kako vam je izmakla ta zelena boja? Ja sam se borio svim stresima, međutim, nisu organizacija dali. Nije uvažila. Mada i dalje ostaju da su suprug i ne oči najbolje. Najlepše. Tu su i ko je tu sa nama još večer? Dva sina, jel da? Da, da. Treći nam fali. Gde je treći? Treći trenira futbal, pa nije mogao doći. A to je, jel to najstariji? Najstariji. Pa oni obično više da neće ni da idu. Ali nema veze. Želim mnogo sreće večeras. Sa plave pozicije za ulazak u igru priprema se Miroslav Pešić. Miroslav je preduzetnik, vodi borodični posao, restoran na Adi Ciganli. Za njega navijaju prva dama, bratanica, čerka i brat. Cela dinastija je inače ovde u studiju. Voli planinarenje, a povremeno organizuje i pub kvizove. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala, hvala. Ovo je koliko je moglo da stane u ložu koliko od dinastije. Koliko je moglo da stane, da? To je to. Probrano društvo, tako da... Probrano, neće ovi drugi da se ljute. Sami su se birali. A, oni su dobro, sami odlučili. Šta je teže, uspon uz, na primjer, durmitor ili ovo što ste ovde večeras pred reflektorima? Pa, silazak sa durmitora i ovo što smo ovde, to je u nekoj ravni, ja. U ravni, ja? Za uspon već, morao bi da razmislim, ja. To ne može ni sa čim da se poredi, jel? Dobro, ja se nadam da će loža sreću da donese večeras. Tako da vam je i želim. Hvala. I Surčina na žutu poziciju stigla nam je Suzana Panković! Suzana je rodom iz studeničkog kraja, novinar je po zanimanju, ali trenutno radi kao gerontodomaćica, kao mlađa volala je karate, stoni tenis, košarku, odbojku, biciklizam, a za naš kviz ju je prijavio sin. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Pa zašto vas je prijavio sin i zašto ste vi prihvatili ponudu? Verovatno zato što veruje u moje znanje, a ne bi bilo u redu da ne prihvatim i da ga izneverim. Dobro, hoće li nam se i on nekad pridružiti ovde u ovom? Ja se iskreno nadam sledeće godine. Da ja budem u publici, a on ovde. Dobro, dakle vi ste dobar tim kod kuće, jel da, kad pratite kvizove? Ko je bolji? Podjednako. Podjednako. Možda za nijansu ja bolja, s obzirom na godine starija sam, pa malo više znanja. Neka ste rekli, neka ste rekli. Želim vam mnogo sreće večeras. Hvala lepo. A u našu arenu znanja ulazi master turizmologije iz Beograda. On je na zelenoj poziciji i zove se Miloš Savić. Kvizove voli pre svega jer voli takmičenje kako s drugima, tako i sa samim sobom. Po prirodi avanturista, voli adrenalin, nešto kao Indiana Jones. Njegovo znanje je ujedno i njegovo najjače oružje. Je vam se dopada ovo najavno? Naravno, Kristina, odavno hvala na lepim rečima, odavno mi neko nešto lepše nije rekao. Tako da, veliki pozdrav za našeg scenaristu, da vam ja kažem. Da li vam odgovara ova boja, s obzirom na to da ste vatreni navijač kluba Celtic? Može, može, naravno, falila bi možda neka bela pruga, ali ovako je zadovoljavajuće. Ne bih se ja žalila na vašem mestu, pošto ste oteli od Velja. Dobro, ali ako je sudeći po rečima mog omiljenog benda, vešaju ljude koje nose zelenu boju, samim tim sam možda i uslugu učinio. Eto, ste čuli, Veljo? Da, da. Ko je sa vama večeras ovde u loži? Moji drugari. Pozdrav za njih i želim mnogo sreće. I pošto smo upoznali sve naše takmičare večeras, vreme je da čujemo i pravila. Sigurno sam da ih znamo već dobro, ali da se podsjetimo. Dakle, u svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja. Svaki tačan odgovor je polje napred na tabli. Polje na koje stanete doneće vam ili iznenađenje u igri, ili voucher, ili novac. Vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju. Ako na tom vašem putu nekoga stignete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vouchere, izbacujete ga iz igre.
Igra se odvija u smeru kazaljke na satu. To je sve što biste trebali da znate za sada i naravno odgovore na neka pitanja, neka koja ću vam postaviti. A sada će softver da rasporedi kartice sa novcem, iznenađenjima, voucherima. Pošto smo sve ovo obavili, ostalo je još samo da vidimo ko večeras započinje našu igru. Veljo! Veljo sa crvene pozicije. Možda niste dobili vašu omiljenu boju, boju ženinih očiju, ali eto imate malu prednost da, u ovoj igri. Da, sad je to nekako iznevilisano. Jeste. Spremni da probijete led? Može. Šest pitanja, 30 sekundi, vreme ide sad. Iz koje regije nama susedne države potiče rasa psa dalmatinac? Pa iz Dalmacije, Hrvatska. Koje slovo latinice označava ženski polni hromozom? X. U kojoj državi se prostire planinski venac Dolomiti? Italija. U kom veku je Grčka izborila nezavisnost od Osmanskog carstva? 19. 1830. Koja međunarodna vojna organizacija ima francuski akronim OTAN? NATO. Kako se prezivala pesnikinja iz 19. veka Milica, poznata po nadimku Srpkinja? Stojadinović! Opet mu dobro je Srpkinja! Šta mislite, Veljo? Pa, ako je Stojadinović ušla, 4-5. Žao mi je, Miroslave. 5. 6! 6 tačnih odgovora na samom početku! Bravo! To je tu kad sedi Amajlija. Da vidimo šta se krije ispod, pa ćemo da vidimo kako radi 50.000 Miroslavova Amajlija. Sad ćemo da vidimo. Letvica je previsoko, već na samom startu. Niko, da, niko ovo nije očekivao. Nikad bliže. Poznajete se, jel da? Poznajemo se. Koliko dugo? Paru godina. Šta mislite, li bi vas sa zadovoljstvom smazao? Pa ne znam, nikad se ne zna, ja. Mislim da ne bi. Sa zadovoljstvom ne bi. A može slučajno. Delo je tako pitamo i fino. Hajde da vidimo. Vi nemojte sad biti fini. Šest pitanja, 30 sekundi. Vreme ide sad. Čija je bašta u imenu grada na obali Drine Podnotare? Dalje. Na kom kontinentu se prostirala biblijska regija Kanaan? Azijskom. Po kojoj državi se naziva kafa koja sadrži slatku pavlaku i viski? Irska. Koja je najduža reka koja se uliva u Kaspijsko jezero? Dalje. Koju francusku glumicu je proslavila uloga u filmu I Bog stvori ženu? Dalje. Jare je mladunče koje životinje? Kos. Na koliko ste rekli dalje? Dva. Na tri ste rekli na dalje. Na tri. Na tri. Ali tri tačna! Ostalo je tačno azijski, irskoj i jare od koze. To je za malo, za malo, za malo. Čija je bašta u imenu grada na... Bajna. Bajna. Bajna bašta. Koja je najduža reka koja se uliva u Kaspijsko jezero? Volga. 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 I francuska glumica koja je... Brigitte Bardot. Brigitte Bardot. Evo me stižem, Suzan, jedva čekam. Uf, ne bih vam bila u koži Miroslave za tri tačna da vidimo šta se krije ispod. Desna koža. 50.000. Već napeto, nismo ni počeli. Samo što smo pravila izneli. Šest pitanja je naravno Suzana za vas. Vreme kreće sad. Koja naša rock grupa je nazvana po mitskom troglavom psu sa zmijskim repom? Kako se na slovo M zove monumentalna slikarska kompozicija na zidu? Dalje. Neum je jedino primorsko mesto koje države? Bosni i Hercegovine. Koja bokserska kategorija je dobila naziv po vrsti kokoške? Pero. S koje dve reči Dragan Nikolić u ulozi učitelja Miloša završava istoimeni film? Dalje. Ko je pevao Jeremija Pali topa, zatresla se sva Evropa? Dalje. Bolje na tuđu rundu. Bolje. Dva tačna. Kerber i Neum u Bosni i Hercegovini. Mural. Nisam mogla da se... Monumentalna slikarska kompozicija na zidu. I s koje dve reči Dragan Nikolić ulazi učitelja Miloša završava istoimeni
film. Idemo dalje. Idemo dalje. Bokserska kategorija koja je dobila naziv po vrsti kokoške. Bantam. Bantam, bravo. Da, bravo, Veljo. Vrsta živine bantam kokoška. I ko je pevao Jeremija Palitopa, zatresla se sva Evropa, isteklo je vreme, ali i Predrag Živković Tozovac. Da vidimo, za dva tačna šta dobijete. 100.000 dinara za vas. Pa Miloše, gde ste vi dok se sve ovo dešava? Stižem ja polako, ali sigurno. Stižete, ajmo, ajmo vamo. Može nekih lakih pet. Može. Vreme za vas ide upravo sad. U tekstu Čolićeve pesme Čaje šukarije, koju životinju je cela Tuzla muzla? Kozu. Amelia Earhart bila je prva žena koja je samostalno preletela koji je okean? Atlantski. Koji južnokorejski proizvođač automobile ima na logu stilizovano početno slovo imena H? Hyundai. Ko je prestigao Karima Abdul-Jabara i postao najbolji strelac u istoriji NBA lige? Da. Kod običaja zvanog Sororac, kim se ženi udovac? Sestra. Koji glumac igra Tirketa u serijalu? Koji igra Tirketa? Miloš Biković. Miloš Biković. Isteklo nam je vreme. Šta mislite vi? Mislim tri, valjda. U pravu ste. Tri tačna. Koza, Atlantski okean i Hyundai. Ko je prestigao ovo Karima? Abdul-Jabara. Magic mi stoji ovako. Magic Jones. LeBron James. LeBron James je tačan odgovor. A Sororac, s kim se ženi udovaca? Udovicom svoga brata. Ženinom sestrom. A, sa rodbinskim vezama, tako svoga. Dobro, za sestrom ste rekli, ali sam falilo ženinom. Da vidimo šta se nalazi ispod. 25.000. I evo nama sada situacije. Veljo i Miroslav se dobro poznaju iz kvizova. I šta bi se, na primjer, Miroslava desilo ukoliko bi vas Veljo preskočio? Preskočio, ne bojao. Pa ništa, onda biste obilazili do kraja. Pa to je neka optimistička teorija. Optimistička teorija u kojoj vi nama dajete reč ili... Dajem reč. Koja biš leva, desna ruka? Leva ruka. Leva ruka. Dajem reč. Spremni, Veljo? Da. Vreme za vas ide... Sad, kog datuma se slavi Božić po julijanskom kalendaru? 7. januara. Da li veverica spada u biljojede, mesojede ili svaštojede? Dalje. Koje beogradsko pozorište uglavnom na repertoaru ima mjuzikle? Dalje. Koji organ krvlju snabdevaju renalne arterije? Bubreg. Porto Novo je glavni, a Cotonou najveći grad koje afričke države? Benin. Dopunite narodnu izreku Inat je rđav. Inat je rđav? Zanat. To bi bio tačan odgovor. 7. januar po julijanskom kalendaru. Božić, tačan odgovor. Porto Novo glavni, a Cotonou najveći Benina. Tačan odgovor. Veverica spada u... Svaštojede. Beogradsko pozorište koje uglavnom na repertuaru ima mjuzikle? Na Terazijama. Pozorište na Terazijama, tako je. Ovo smo inače rđav zanat. Ali na pitanje koje organ krvlju snabdevaju renalne arterije, vi ste rekli... Pa to, tek to da pogrešim, bilo bi sramota. Stvarno, ali žao nam je mnogo, Miroslav, jer je to tačan odgovor. Prerano vas gubimo iz igre. Dobro, snaći će se oni bez mene. Nadam se slatko. Slatko. A vidimo se posle. Vidimo se. Belju sada 50.000 Miroslavovih dinara. Prelazi kod vas na ček. 100.000. I to nije sve. Da vidimo na kom ste se polju zaustavili. Televizor, voucher za televizor. Stiže Veljo, bežimo. Vreme, Suzana, za vas. Kreće sad. Konstrakta se pita o tajni zdrave kose koje poznate ličnosti. Uf, dalje.
kojim klubom je Nemanja Vidić osvojio Ligu šampiona? Manchester. Koji režiser prema filmu Nacionalna klasa je plagijator, kompilator i kriva za krizu avangarde? Dalje. Udruženje fizičara koje zemlje najbolje među njima nagrađuje Max Planck medaljom? Francuske. Kako se na T zove vrsta skroba koja se dobije iz korena biljke manioke? Dalje. Predsjednici koje države su bili Vasil Havel i Vasil Hau? Češko, Slovač. Isteklo nam je vreme. I to bi bilo tačno i onda bi bilo dva ovako. Jedan tačan odgovor, Manchester United. Konstrakta se pitao tajni zdrave kose koje ličnosti... Supruga princa Meghan Markle. Meghan Markle. I to bi bilo tačno. Koji režiser prema filmu Nacionalna klasa je plagijator, kompilator i krivac za krizu avangarde? Luis Buñuel. Udruženje fizičara koje zemlje najbolje među njima nagrađuje Max Planck medaljom Nemačka. I kako se na T zove vrsta skroba koja se dobije iz korena biljke manioke? Tapioka. Tapioka, da, znao sam to. Da vidimo, šta dobijete? Šest tačnih ste odelja. O, dobro je. Polje napred, sigurni ste u narednoj rundi. Samo da nije čokolada. To bi bilo previše iskušenja za mene. Iskušenje, pa dobro. I novce možete da raspolažete na taj način. 25.000 za vas. Smo li se malo zagrejali, opustili? Jesmo, ovo je početno. Ajmo sad. Ovo je samo početak, sad ću ja... 5, 6, može. Vreme za vas ide sad. Stanovnik Vršca pravilno se naziva Vrščanac ili Vrščanin? Vrščanin. Koje državi pripada unutrašnja Mongolija? Kini. Koje boje dokument dozvola trajnog boravka strancima u Sjedinjenim državama? Zelena. Koje je rezultatom 7:1 ponizio domaći Brazil u polufinalu Svetskog kupa 2014. Koji švedski političar je jedini poskumni dobitnik Nobelove nagrade za mir? Ulov, Palme. Za koju životinju se u Americi koristi naziv Buffalo? Bizon. Šta mislite? Kladioničarski izraz vam rečeno 4-6. 4-6. Ne znam, ne kladim se, ne razumem se, ali mogu da vam kažem. Tako je, 5 tačnih! Vršćanin, Kina, Zelena, Nemačka i Bizon. Švedski političar koji je jedini poskumni dobitnik Nobelove nagrade za mir je Dag Hammarskjöld. Dag Hammarskjöld. A i ovo je dovoljno. Da vidimo šta se nalazi ispod. Ubrzali smo se, to je dobro. 100.000! Veljo, sad možete da se opustite. Da. Ne morate više 3, sad možete ponovo 6. Spremni? Vreme za vas ide sad. Može. Koji element je zastupljen u vazduhu s približno 78%? Azot. Ko je kao kralj bio sa vladar svom ocu caru Dušanu? Svom od... ovaj... Stefan, Uroš. U kom gradu fudbalski derbi igraju Feyenoord i Sparta? U pesmi grupe Ničim izazvan koliko godina ona ne želi da ima? 18. Kako se na P zove princip nasljeđivanja prestola gde prednost ima prvorođeno dete? Patricija. Koja vrsta drveća se... Stali smo malo oko drugog pitanja, izgubili dosta vremena i verujem da je zato... 3 tačna! Azot! Uroš Nejakiz, Stefan Uroš i Rotterdam. U pesmi grupe Ničim izazvan koliko godina ona ne želi da ima. Vi ste rekli 18, 30. 30 je tačan odgovor. I pošto smo čuli pitanje kako se na P zove princip nasleđivanja prestola gde prednost ima prvorođeno dete, zna neko? Ne. Primogenitura. Primogenitura. To bi bilo tačno da vidimo šta se krije ispod. Dobijate 50.000. Ajmo sad najbolje ikada. Kao da smo kod kuće, u fotelji. Ajde, opušteno, vreme za vas. Suzana kreće sad. Osma Šubertova simfonija, poznatija je kao nesavršena ili nedovršena? Nedovršena. Koja je TV uloga iz 1975. proslavila Branka Cvijeć? Dalje. Koja je bivša pevačica Moby Dicka u solo karijeri, ima hitove Sunčan dan i točkovi, pulsari su vrsta kog nebeskog tela? Zvezda. Za koju fudbalsku reprezentaciju igraju centarfori Diego Forlan i Luis Suarez? Španija. Koja je aritmetička sredina brojeva 20 i 60? 40. I ponovo da smo u vremenu, bilo bi 3 ovako, 2 tačna, nedovršena i zvezda.
Kako se zove lik Baneta Cvijeća? Bane Bumbar. Bane Bumbar. I bivša pevačica Moby Dicka. Plava, zgodna. Ana Stanić. I za koju fudbalsku reprezentaciju igraju centar for Diego Forlan i Luis Suarez? Vi ste rekli Španija, Urugvaj je tačan odgovor. Fudbal mi nije jača strana. Ni meni. Da vidimo šta se krije ispod. Table za vas, Suzana. I šest tačnih odgovora od možda izbacivanja, ali vidjet ćemo kako će biti runda Veljova. Miloše? Spreman. Spreman. Vama je tu dosadno. Sami ste usamljeni. Ne znam, ajde bar da se tamo približimo malo. Vreme kreće sad. Sedma Božja zapovest glasi: ne čini prestupe ili ne čini preljube? Ne čini preljube. Eholokacije, svojstvena kojim letećim sisarima? Slepim mišljem. Listovi kafe i duvana prikazani su na grbu koje južnoameričke države? Kolumbije. Koji glumac vodi novu srpsku verziju kviza Najslabija karika? Nikola Koje. Guilt je naziv parfema koje italijanske modne kuće? Emporio Armani. Po kom sovjetskom vođi se do 1961. zvao Volgograd? Stalin. Šta kažete? To sam čak i pogodio. Iako nisam, mislio sam nešto drugo, izletala mi je Staljina. Pa ja vidim, vi, kao što je u najavi rečeno, najviše volite se takmičite sami sa sobom. Da. I šta mislite, na koliko ste se izborili? 5, možda čak i 6. 4 tačna! Ne čini preljube, Slepi miševi, Nikola Kojo i Staljin. Listovi kafe i duvana prikazani su na grbu Brazila. Brazila, da. A Guilty nije Armani, nego Gucci. Gucci, da. To sam... Da koristite to mi... ženske parfeme, znali biste da vidimo šta se... Ili da kupujete, ne znam. Duplira se osvojeni iznos. Idemo još jednu rundu i da napravimo mali presek. Spremni, Veljo? Spreman. Sada imate, pošto svi romantična duša, pogled direkt ovako. To je sad prava situacija. Ramene. Izvinite, malo ću pokvariti sa 6 pitanja i 30 sekundi koji idu sad. Prilikom davanja oprečnih izjava, kaže se da čovek sam sebi skače gde? U stomak. Ko je nastikao čuvenu alegoriju proleća, Botticelli ili Tizian? Botticelli. Ko je napisao pesmu Krvava bajka? Desanka Maksimović. Linus Torvalds je tvorac kog besplatnog računarskog operativnog sistema? Linux. U kom sportu su Jane Torvill i Christopher Dean osvojili zlato na zimskim olimpijskim igrama u Sarajevu? U skijanju. Koji plemeniti gas kada se udahne izaziva smešan glas i govor? Azo Suboksir. Stuklo nam je. To bi bio Kelion. A to ono izvao. I čini mi se ponovo. Tri tačna! Botticelli, Desanka Maksimović i Linux. Kaže se da čovjek sam sebi skače u kada je oprečne izjave u usta. I umetičkom klizanju, ne u skijanju. Su Jane Torvill i Christopher Dean osvojili zlato na zimskim olimpijskim igrama. Da vidimo za tri tačne. Onda, Suzana, to vaš Teddy želi da ostanete što duže u igri. 50.000 dinara. Meni ovaj krug izgleda kao uspon na Galibije na Tour de France-u. Nikad stići. Ajde malo da nam se možda tresemo ovaj tablet. Da legnu pitanja jednom. Jednom i vama. Vreme ide sad. Koje prezime dele pevač Sergej i glumac Vojin? Četković. Kojim danom u nedelji se premijerno emituje kviz Pottera? Subotom. Šta je zaštitni znak srpskog repera Devita? Šešir, maska ili čizme? Čizme. Majica s horizontalnim plavim i belim prugama je tipična za pripadnike kog roda vojske? Specijalne jedinice. Gde u pesmi Nervoznog poštara kuca Nova godina? Na vratu. Kako se... Dobro. Mornari. Kako se u dva ista kratka sloga zove mini varijanta pogačica? Žužu. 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 Jeste, žužu. Jedan, a? Pa nije, vi sad vam je potpis. Dva tačna, Četković i na vratima. Ali verovatno bi bilo 5. Evo, sad ćemo da prođemo ponovo ova pitanja, jer znam da ih znate. Kojim danom se premijerno emituje Pottera? Ponedeljkom.
To bi bio još jedan tačan zaštitni znak srpskog repera Devita. Slušali, ne slušali, znate? Maska, verovatno. Maska, 4 tačna i majica s horizontalnim plavim i beli. Eto, sad vi meni, Suzana, objasnite. Jel vidite da je bila vaša runda? Da. Godina proizvodnje je kriva. Ja to ja kažem svaki dan, verujte mi, da. Slažem se sve sa vama, ali ovakva nam je igra. Da vidimo šta dobijete. Moglo je biti 5, ali dobijete 25.000 dinara. Miloše, vi ste malo mlađi od mene i Suzane, jel? Da. Delujete. Spremni vi? Vi ćete, spreman. Vi ćete brže. Vreme kreće sad. Koje boje su bubrezi u nazivu poznatog srpskog kulinarskog specijaliteta? Prase Đorđe, mlađi brat koje animirane junakinje? U kom gradu se nalazi teniski stadion Rod Laver Arena? Indianapolis. Kod Tolstoja je Krojcerova, a kod Beethovena Mesečeva. Koji engleski naziv na B se koristi za tehniku ponašanja zvukova instrumenta pomoću usta i glasa? Koja životinska vrsta je na logu automobilske kompanije Jaguar? Jaguar. Moj poker face ne... Moj? Vas? Vaš ili moj? Pa jedan i drugi imamo. Mi kao sam... Razumem se. Šta kažete vi? Šta mislite? Koliko ste dali tačno? Da mi je tako da mislim o sebi ko vi. Jer imate samo... 4 tačna! Bravo! Bele! Pepa Prase, Sonata i Jaguar. Ovo ste mi rekli Rod Laver, Indianapolis, to je Melbourne. Da. Melbourne. A ovaj engleski naziv na B za tehniku ponašanja zvukova instrumenta, ono... Bebop? Nije. Da, beatbox, evo, da. Dobro. Beatbox. I da vidimo, tu ste blizu početne pozicije. Kao i Veljo, odlično. 10 kila čokolade i 250.000 dinara za Miloša. Suzan ima 150.000 i voucher za tablet i Velju 200.000 i voucher za televizor. I sada, Veljo, može ponovo da se vrati na onu prvu... Da, bilo bi dobro. I to bi značilo da ćete preskočiti Suzanu, što ne preporučujem, ali možete da date 4 i bili biste najbliži početnoj poziciji od svih. Spremni za to? Može. Vreme ide sad. Dopunite pitanje radnika s protesta u Nišu u poznatom video snimku. A gde je šta? Gde su naše plate? Kakva je industrija u imenu bosanske rock grupe? Teška. Koji čokoladni krem se reklamirao sloganom za generaciju koja raste? Cipripi. Koja reč na P povezuje kratku žensku frizuru i nadimak našeg čuvenog fudbalera i trenera? Paš. Koja država jedina u Aziji ima lavove koji žive u divljini? Singapur. Koju plemićku titulu je nosio Karl Friedrich Mihausen? Baron. Malo brže. Da smo stigli barona. Bilo bi 4. Bilo bi 2, ovako 1 tačan, Veljo. Teška industrija. Pitanje radnika s protesta u Nišu, a gde je pečat, tako je. Čokoladni krem za generaciju koja raste. Vi više volite cipiripi? Eurokrem. Eurokrem. Reč na P koja povezuje kratku žensku frizuru i nadimak našeg čuvenog fudbalera i trenera. Ja ne znam u frizuru, ali verovatno postoji Pixi. I koja država jedina u Aziji ima lavove koji žive u divljini? Rekli ste Singapur, ali Indija. Tačan odgovor, Indija. Ste se malo nervozili sad? Pa, jesam se nešto planirao da ću da prebacim i onda sam totalno ušao u kontra. Dobro, možda bolje da budemo u sadašnjem trenutku. Da vidimo šta se krije ispod, pa vi saberite vaše utiske. 25.000 dinara. Ja idem da propitam Suzanu. Pa, Miloša, i vraćam se. Da protresam ja opet, ali mi treba malo koncentracije. Može? Može. Vreme za vas, Suzana, kreće sad. Koja država je smeštana između Francuske, Belgije i Nemačke? Luksemburg. Šta u islamu predstavlja pojam šeitan? Djavo. S kojim gmizavcem koji često menja boju se pored... Kameleon. U kojoj južnoameričkoj državi je rođena manekinka Alessandra Ambrosio? Venezuela. 3 na 3 je varijanta kog olimpijskog timskog basketa. Sporta? Kada o nekome napišete ili izgovorite panegirik, da li ga hvalite ili kudite? Hvalimo. Jesu li vam legla sada pitanja? Pa, pola jeste, ali...
Pola jeste, pola nije. Mislim da su bar tri tačno. Alessandra Brozio, dakle? Pa ne, bi sin znao. Možda, ne verujem. Brazil. Brazil pa, bi Brazilke bio tačno. Pa Brazilke najlepše. Pa što niste rekli pa, Brazil, pa bi bilo 6 od 6, ovako je 5 od 6! Bravo! Konačno! A, vrati se se jedan. Bravo, Suzana. Da vidimo šta dobijate. Ovo je bilo u sportskom duhu. Odlično. 100.000 za vas. Miloše, verujem da ste videli već da sa 6 tačnih odgovora možete Velju poslati u zagrljaj ove divne plave žene sa zelenim očima. Video? I ne morate, možete. Vidjet ću. Dobro, sad vi imate onaj poker face. Možda ovo bude najbolja runda vaša do sada. Vidjet ćemo. Vreme ide sad. Za koje ptice figurativno kažemo da donose bebe? Rod. Sile osovine u Drugom svetskom ratu činile su Nemačka, Italija i koja država? Japan. Ime koje dijete u prevodu s grčkog znači jedanje samog sebe? Dalje. Koja planeta se nalazi između Saturna i Neptuna? Jupiter. Kod dekompresione bolesti mehurićima kog hemijskog elementa se truju ronioci? Ugljen dioksid. Kaligenofobije, strah od kakvih žena? Zlih žena. Lih. Nisam ovo očekivala od vas. Znam, ja imam strah od zlih žena, tako da možda imam. Od zlih? Da. Od lepih? E, to već. To nemate nikakav, nemate bojazan. Tako je. Ja ću vam reći da imate 2 tačna, rode Japan. Jeste se setili ove dijete kad jedu sami autofagija. Sebe? Autofagija. Da. Planeta koja se nalazi između Saturna i Neptuna, Uran. Evo, Suzana nam se sada zagrejala. Stižem brzo. Pitanja svoja. Kod dekompresivne bolesti, mehurićima, kog hemijskog elementa se truju ronioci, vi biste možda znali? Kiselnik. Azot. Azot, da. Azota. A kaligenofobija, da zapamtite, ono od čega vi ne patite, to je strah od lepih žena. Još nema. Zato nisam ni znao. da vidimo. Niste se susreli s terminom. Električni trotinet za vas! Da li ste sada u sadašnjem trenutku? Da, tu moram biti. Nemam nikoga Nemojte da jurim. Nemojte više planirati. Nemate koga da izbacite, imamo samo jedan jedini cilj. Vreme kreće sad. Nadomak kog grada se nalazi Pećka patrijaršija? Pa nadomak Peć. Ušanka je u Rusiji vrsta čega? Može jedan, još jedan. Ušanka je u Rusiji vrsta čega? Ribe. S kog poluostrava vodi poreklo voćno vino Sangrija? Sangrija iberijskog. Pod kojim imenom bosanskog gradića su poznata 3 solitera istočne kapije Beograda? Prozor. Ko je najpoznatiji italijanski fudbalski sudija sa Lopecijom? Kolina. Po legendi koja mitološka biće pesma zavode mornare? Neodimfe. Sirene. Pa šta ste sad rekli? Nimfe, sirene, Stefan, Uroš, šta da radimo mi s vama, Veljo? Ovo, dobro, ovo je bilo na istaku vremena. 4 tačna, bravo! Peći, Berisko, Pirulići, Kolina i Sirene ili Nimfe. Ovde? Tu. Da vidimo šta se krije ispod, pa ću vam reći tačno odgovor za ova 2. Dobijate 100.000 za vas. Ušanka je vrsta kape. Ušanka, tu smo izgubili malo vremena. I pod kojim imenom bosanskog gradića su poznate 3 solitera istočne kapije Beograda? Rudo. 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 Evo, Suzana, kako ćemo sada? Hoćemo 6. Da ubrzamo. Sad ćemo 100 na sat. 100 na sat. Ajmo, idemo. Brzo da se približimo momcima, da budemo jednake. Vreme kreće sad. Koji pokret nazvan muškim imenom se bavi pošumljavanjem ogolelih područja? Gore. U kojoj grani likovne umetnosti su se proslavili Oto Logo i Toma Rosandić? Slikarstvo. Koja životinja se nalazi u jednom od naziva za kompjuterski znak ET ili Ludo Dalje. A? Dalje. Za koji fudbalski klub iz Mostara igrala trojka poznata kao BMW? Velež. Kako se na slovo P zove kozmetički tretman koji iz površine kože uklanja mrtve ćelije? Peeling. Koji je najveći jednocifren prost broj? 9. A
opet mislim da biste znali. Koja životinja se nalazi u jednom od naziva za onaj kompjuterski znak et? Kako to kažemo? Majmun. Yes. Monkey. Majmun. Najveći jednocifren prost broj je ipak 7. 7, da. 7. Nije prost. Da. A Oto Logo i Tomar Osandić... Pajarstvo. Da. Ali tri tačna! Ne može više niko da vas pojede! Goran i Vele, živ feeling! Da, vidimo, bar ste sada sigurni šta se nalazi ispod Suzana, polja na koje ste stali. 100.000 za vas! Miloše, dve runde vas dele od početne pozicije. I ovo to priželjkujemo šesticu. Šesticu, da. I Velja deli 5 tačnih odgovora. Biće ovo ponovo napeto, a umeđu vremenu vam se možda pridruži i Suzana za uzbudljivu završnicu ove epizode kviza Stigni me ako znaš. Spremni, Miloše, vreme za vas kreće sad. Šta označava žargonska skraćenica? ŠBB, KBB. Dalje. Aerodrom s hip hol obslužuje koju evropsku prestonicu? Beran. Lexus je luksuzna marka kog japanskog proizvođača automobila? Toyota. U kom delu tela se nalaze kosti, fibula i tibija? U kom delu tela? Noga. Transnistrija je separatistička regija koje države? Moldavija. Kako nas zovemo napitak od sirovog voća i povrća pasiranog u blenderu? Sve što inače znam, ne znam pod pritiskom. Da. Kako se zove ovo pasirano? Ono kad ubacimo sve, da budemo kao zdravi i fit. Smuti. Smuti. To ću kažem fruti, ja znam da nije fruti. Fruti, smuti. Može, dobro. Fruti, smuti. Nećemo da imamo ideje za... Tri tačna! Toyota, Noga i Moldavija. Nešto mi se zalećete svi večeras. Sad znate sigurno. ŠBB, KBB. Šta bi bilo kad bi bilo? Pa mi da vas bumeri učimo, Miloš. A možda je to stara neka skraćenica? To je naša neka? Poprilično. Dobro. Aerodrom s hip hol, rekli ste? Rekao sam, ne znam što sam rekao. Mislio sam London ili Berlin, a Amsterdam je tačan. Amsterdam je tačan, eto i to bi sve zajedno bilo bar 5. Ovako je 3, nažalost, dobro. 4 tačan odgovor razdijeli od početne pozicije, ali ništa nije gotovo. 200.000 za vas! Vidjet ćemo da li ćete imati šansu još jednu, jer sada odgovara Veljo. Veljo ima 325.000, voucher za televizor i 5 tačnih odgovora ga dele od finalne runde. Možemo? Može. Vreme za vas ide sad. Koji deo tela negujemo labelom? Usta. Usne. Od koje žitarice se pravi tradicionalni japanski kolač moči? Pirinač. Turcizam dajđa označava kog srodnika? Dajđa je ujak. U kom gradu u Luizijani se nalazi čuvena ulica Bourbon? New Orleans. Modna kreatorka Laura Biagiotti bila je poznata kao kraljica kog materijala na slovo K? Dalje. Koja TV serija je inspirisana sagama o Ragnaru Lodbroku? Zadam staza, ne. Usne, tačan odgovor. Moči, pirinač, tačan odgovor. New Orleans, Bourbon, tačan odgovor. Dajđa, ujak, tačan odgovor. I, nažalost, tu ćemo stati. Na poslednje, nismo ni stigli da odgovorimo, Vikinzi. Vikinzi je ta serija u pitanju. I modna kreatorka Laura Biagiotti je poznata kao kraljica materijala na K. Krep, jedino. Kašmir. Kašmir. Ne znamo, ne znamo ni nas dve, ali vam lakše malo. Kašmir. Ne bi mogu se setiti. Da vidimo šta se krije ispred. Samo jedno tačan odgovor je Veljo. Od finalne runde Stara planina voucher. Suzana i dalje su sve karte otvorene. Sada jedna neverovatna, najbolja ikada runda. Može? Može. Vreme za vas ide sad. Koja reka tiho teče u pesmi Plavog orkestra? Dunav. Koji čuveni državnik je bio poznat po imenu koje na sanskritu znači velika duša? Mahatma Gandhi. Zekoslav Mrkva je hrvatsko ime kog animiranog junaka?
Duška Duguška. Američka kompanija Koperton poznata je po proizvodnji kakvih krema? Za sunčanje. Koje bezalkoholno piće po tradiciji pije pobednik autotrke 500 milje Indianapolisa? Šampanjac. Voda zauzima površinu planete Zemlje približno u kom procentu? 50, 70 ili 90? 50, 70. Aha. Da vidimo. 70. I da je prvo bilo 70, bilo bi 4 ovako. 3 tačna. Gandhi, Duško Dugovško i sunčanje. Sava tiho teče, zadnje nam je veče. Bezalkoholno piće po tradiciji pobednika od utrke 500 milija i ne pa mleko, ne šampanjac. Mleko teka. Da vidimo šta se krije ispod, pa da napravimo rezime. Suplira se osvojeni iznos. I sada Suzanu deli 6 tačnih odgovora. Od finalne runde ima 700.000 dinara i tablet. Miloš, 450.000 dinara. Deli ga 4 tačna odgovora od finala. 10 kg čokolade i električni totinet. I Veljo ima 325.000. Televizor, staroplanino i samo jedan tačan odgovor ga deli od finala ove epizode. Dobro? Dobro. Ste? Nasmejani? Možemo. Lepo. Vreme. Sad. Za onoga ko je hladnokrevan, reći ćemo da je hladan kao koje mešano piće? Špic. Koji je najveći dvocifren broj deljiv s 3? 99. Kako se na S zove popularna muzička streaming platforma osnovana u Švedskoj? Shazam. Josip Broz Tito je u mladosti po profesiji bio stolar, bravar i... Bravar. Koja Baltička država je s Poljskom činila Lublinsku uniju? Litvanija. U kom moru se nalaze ostrava Kos, Mikonos i Santorini? Egejsko. Egejsko, tačan odgovor. Polje napravo. Tito, brava, tačan odgovor. Najveći broj, deljiv s 3, tačan odgovor, 99. Kako se na S zove popularna muzička streaming platforma? Ja sam mislio Shazam, da li je mislio? Pa nemojte više da mislite, pošto je tačan odgovor Spotify. Ali vi slobodno nastavite. I da li ću misliti, da. Ali ste na pitanje koja Baltička država je s Poljskom činila Lublinsku uniju, vi rekli? Litvanija. A moram da vam kažem i za ovo prvo, za onoga ko je hladnokrvan. Reći ćemo da je hladan kao... Špricer. Ja možda tako djelujem. Ja mislim da ja tako delujem, iako idete u finalnu rundu! Za malo, Veljo, fantastični ste bili. Suzana, hvala. Ako je za utak u zemljak, je pobedio. Divni ste bili. Vidimo se brzo u finalnoj rundi. Poštovani gledalci, stigli smo do finalne runde. Sa zelene pozicije uspeo je u ovoj uzbudljivoj završnici da izbaci ostale takmičare i sada će da brani iznos od 450.000 dinara u ovoj rundi. Bravo, Miloše. E, šta se sad, ove vouchere ne diramo, ne brinite. Sad ćemo da objasnimo šta se dešava u ovoj rundi, ali sigurna sam da znate. Ponovo ćete imati 30 sekundi za 6 pitanja, ali broj potrebnih tačnih odgovora će u ovoj rundi odrediti publika, jer publika od toga isto može da zaradi, pa nam tako i vrede tačni odgovori. 2 tačna, na primer, 10.000, 3 25 i sve tako do svih 6 tačnih, što bi bilo 200.000 dinara. I sad, na primer, publika glasa i kaže... 10.000, 2 tačna treba Milošu. Vi uspete, naravno, da odgovorite. Oni dele 10.000 među sobom. Vi ovaj iznos zadržavate. Ukoliko slučajno ne budete znali odgovor na 2 pitanja, 10.000 bi se oduzelo od ove ukupne sume. Je li to u redu? U redu, naravno. U redu, dobro. Hladni kao špricer, ali niste, grešite u sebi. Molim publiku da glasi. Miloše, tu sam. I ja sam tu da vam kažem da su stigli rezultati glasanja publike. I publika je bila poprilično podeljena. I veoma je mala razlika između broja tačnih odgovora
I morat ću još da vam kažem da ste ostavili veoma dobar utisak, ako ne i odličan večeras. Vale. Tako da je odnos između ova dva broja tačnih odgovora, razlika je samo 2%. Samo 2%. Lomili su se. Verovatno ovo što je sigurno i ovo da idu na rizik. Šta mislite? Šta je presudilo? Pa nekako, meni uvek sve nešto ide na rizik, tako da verujem da je to to. Kod vas je sve uvek na rizik, kažete? Da, uvek na rizik, da. Pa izgleda ste to preneli na publiku jer su rekli da odgovarate za 4 tačna, 50.000! Ali za vas je to ništa. Da li ste spremni? Spremni. Vreme ide sad. Koja je boja majice vodećeg u generalnom plasmanu biciklističke trke Giro d'Italia? Roz. Za kog španskog glumca se udala Penelope Cruz? Javiera Bardem. Koga su zvali čelični kancelar prvog na ovoj funkciji? Silni oklopnici bez mane i straha je početni stih koje pesme Milana Rakića? Nagazi me stan. Pa bravo! Svaka čast! Bravo! 50.000 za publiku! Novci za sebe i voucher! I da biste sve ovo isto osvojili i nagradili svoju publiku koja vas bodri, morate da se prijavite za kviz. Stigli me! Najveća konkurencija u ovoj epizodi, pa mislim, svi takmičari imaju određeno znanje, svi su bili u dosta kvizova, tako da na osnovu neke taktike je mogao bilo ko da bude pobednik umesto mene, ali eto, igram slučaja, sam ispao ja kao pobednik. A moj učešće u ovoj epizodi bi opisao kao jedno lepo iskustvo i nadam se ćete ponoviti. Epizoda za nama je bila interesantna, za nekog uspešna, za nekog ne. Dopalo mi se u svakom slučaju. Pa najveći konkurent na kraju ispao da je to i pobednik koji je sačuvao koncentraciju, tako da je bilo, mislim, gledaocima će biti zanimljivo. Najteži trenutak u ovoj epizodi je bila definitivna pobeda.